Ćao, Donko, čovjek ti Hitman 2. Ubijat ćemo ljude i prodati zatvor. Sad ćemo ga ovoga isto gdje je ovaj. Morat ću se ovaj sam. To je bio prvi put jedan lik koji je vozio ovaj kombi, a sada je otišao i odnijela jednu gajbu, sada ću ga začekati za drugu. A ne, tražio se kao ja sam. Sada ih čekao, ja. Čuj, da berem. O, može. Ajde, spremam. Ćemo uleti u njegovo delo. I pravite se kao da sam čedo. Oh my god, nemam ništa. Neću. Sorry. Moram da imam taj pišta. Pojem ne. Potreban pištolj. Kako sam. Nisam primijetio. Nisu mi ti potrebno. Vidim li njega, treba je da čekam. Ali on je otišao, nije mi potrebno, mogu i ovako. Da se... Sad imam pola, koliko me napadno, uvati se. Čuvar. Da vidim, to je ta gajba tu što je. Ta lik u staroj pisa, da moram ići ovo. Čekaj da vidim. Ne, ta vrata ne mogu se znači. Ovo. Moto. To je to mesto. Moram izdati. To. Ubio sam to sa najjačom puškom. Pumparkom. Ovaj me uvek zategne. Oh my god, nemam municije. Kako sam se zajel. Ne mogu verovati. Ubiće mene. Sreća. Imao sam sreća rezervu. Dobar se je raširio.
Ça aurait pu jeter la même chose. Rosette et Orme. J'ai fait. Et on se tu vois. Et moi je t'en dois même. To je isto mjesto da ćemo opet. Nekom je puca. Malo se oglasim gdje se. Prije na mapi. Morat ću ovdje. Что я делаю? Что я делаю? Что я делаю?